I ćao svima i dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas, kao što vidite, pravimo prelepe starinske pogačice naših baka koje se peku gore na plotni šporeta. Ovo je recept koji sam ja naučila od svoje bake i koji obožavam da spremam u toku zime kada se i loži šporet, pa evo da ga podelim sa vama. Biće vam potrebno da u vanglicu stavite kocku kvasca, 300 ml mlakog mleka, kašičicu šećera, malo brašna i to pustite da kvasac proradi. I kada kvasac ostoji nekih 3-4 minuta, dodamo brašno, bit će nam potrebno oko pola kilograma brašna i stavimo kašičicu soli. To su posne pogačice na vodi, a mekane su kao duša. Možda jedna od najomiljenijih pogačica kod mene u kući. I pri kraju mešanja dodamo 30 ml ulja i ostavimo testo na toplom 20 minuta da naraste. I evo, dragi moji, testo nam je se udvostručilo. Sada stavimo na površinu vrlo malo brašna, ništa testo ne premešujemo, samo ga podelimo na onoliko loptica na koliko hoćete da pravite pogačice. Ja sam u ovom slučaju na 6. Svaku blago premesim i stavljam na papir za pečenje koji sam već isekla za svaku pogačicu posebno. I kada smo sve loptice oblikovali, sad ih samo pokrijemo krpom nekih 10 minuta, a onda idu da se peku. I sad svaku pogačicu na plotnu ređamo kao što vidite na videu. Sve tako, svaku samo naređite na kraj šporeta da nije na sredini gdje je najjača vatra. I evo, nakon nekih 3-4 minuta, kao što vidite, one su baš lepo nadošle i sad je vreme da ih okrenemo sa druge strane kada dole bude onako dobilo zlatnu boju, kao što vidite. Ne okrećem sve, samo koja je dobila zlatnu boju. I tako ih okrenem još jednom, 2 puta i možda jednom, kao što vidite da dobiju lepu preko braunkastu boju, a onda idu da se dopeku u rerni. I sada idu u rerni da se dopeku, isto ih stavljam sa papirom za pečenje, kasnije ću da ga sklonim. I evo, nakon nekih 5 minuta u rerni, sad je vreme da ih okrenemo na drugu stranu. I to radimo sve dok ne budemo totalno sigurni da su naše pogačice gotove. E sad, kako da znate da su gotove? Pa najbolje je da sami ocenite. Ja sam to već naučila jer ih spremam jako dugo. One budu onako baš vazdušaste i lagane kad ih, evo, kao što vidite, okrećem. Baš budu onako lagane i to je znak da su gotove i imaju jako lepu braunkastu boju. I evo, naše pogačice su gotove i ja ih stavljam odmah u krpu, pokrijem i tako stoje nekih 10 minuta, a onda ćemo da probamo. I evo, dragi moji, pogačice su gotove. Prelepe jedne pogačice, najomiljenije lično meni i mojoj porodici. Ovo je recept još od naših baka, tako da obavezno isprobajte, pišite mi kako vam se sviđa, a ja vam šaljem veliki pozdrav i vidimo se uskoro. Ćao!